Na nedavnom setu filma i serije o Tomi Zdravkoviću, koji se na nekoliko lokacija snimao i u Zrenjaninu, pažnju građana privuklo je nekoliko oldtajmera, kojima nas je režiser između ostalog vratio u 70. godine prošlog veka. Pod oldtajmerima podrazumevamo automobile, ali ne i njihove vlasnike. Jedan od njih je Radovan Moldovan, popularni Rača, poznati kao kulturni pregalac u kulturno-umjetničkom društvu GIK Banat Pionir. Na preko 30 stepeni on je u jakni, jer tako scenarijo filma zahteva, strpljivo i junački ispunjavao zadatke režisera. Raču, kako ste u toj jakni danas, na 38? O, kuvam, brate mili, kao da sam se ozrio, kao i sa unede i sam izašao. A šta ću, moram da trpim. Kao i sa une, zloj me probija, ali šta da radim? Hoće izdržati tristać sve ovo? Tristać, pa mora da izdrži tristać, ja ću on nego ja izgleda. Držat ćemo. Za sad, hvala Bogu, dobro idem. Sad koliko će ovo trajati, vidjet ćemo, ne znam. Koliko ste puta učestvovali u filmovima, vi i vaš Tristać? A ovog puta, prvi put u filmu. Prvi put u nekom filmu, inače snimali smo, bilo je priča o Tristaću, je bilo i na RTS-u i na Novom Sadu. Kako vas služi, kako održavate motor, limariju, sve ostalo? Hvala Bogu, dobro, ja to sam održavam koliko mogu da održim, malo se i razumijem i u motoru, mogu i limariju sam da radim. Imam i komšija dobro koji kad treba nešto se zavari, to je on. Tako da zadovoljan sam sa njim. Ne bojim se da idem nigde. Koliko troši? Pa jedino što sve je njegovo od prvog dana, od 76. godište, sve je njegovo. I jedino što sam ugradio plin. Pa trošio je, u lokalu je trošio onda 13-14 benzina, a sada troši plin na tu lokalu 10-11 na otvorenom putu, ne bojim se oko 8. Moja vožnja je oko 80 km, tako da 80 km, 8 litra, zadovoljno sam. I kako vam izgleda ovaj iskustvo na filmu, ovo ponavljanje po 10-20 puta? Pa dobro, snimali smo mi da duše u studiju, smo snimali pa se ponavljali more puta, pa sam im navikao. Ovdje oni kažu kreni, stani, šta ćemo da radimo, nas tri momka, u stvari momka, da. Svi smo oldtimeri, i vozači, i vozila. Ide dobro. Klima uređaj u današnjim automobilima se podrazumeva. Pre pola veka to nije bio ni luksus, nego jedva da je bilo i u najavi, a temperatura se u vozilu regulisala pomoću ovakvih leptir stakala. Nema klime, klime su ovo leptir stakala. Ja kažem, najbolja klima, možda je šteluješ kako hoćeš. Jedno, drugo, da duva na tebe, da duva pored sebe, sa strane, možda šteluješ klimu kako hoćeš. I mislim da je to i bolja klima, prirodnija klima nego ona koja... zato što prozore i vrata i onda uključiš klimu, a kad izađeš napolje, udarite sunce. Koja mu je bila prva registracija? Prva registracija je bila 170-80. Onda sam otišao u armiju, pa bio odjavljen godinu dana, bilo je 670-80 i sada je ova nova 114CF. Znači ove filmađe nisu mnogo omanule? Nisu mnogo omanule. Pogodili su broj skoro. Ne znam, nisu to hteli, nisu tražili, nisu napomet odradili, ali uglavnom blizu je prve registracije. I bez problema pređe tehnički? Da, bez problema. Bez problema, pa kočenice, svetla, signalizacija, sve. Sve da kažem, ja to održavam sam. Ja održavam zbog sebe, ne zbog policije, zbog neke kazne. Tako. Ne bojim se da idem nigde sa njim. Tako da, išao sa njim i u Italiju. Bugarska, Rumunija, Češka, Slovačka, dobro, Mađarska, to nije tu blizu, Austrija, sve je to on prošao i hvala Bogu, bez greške. E sad ono pitanje koje uvijek postavim, jel devojke više gledaju sam auto ili vozača? Pa onda su gledale i auto i vozača, a sada ne, on gledaju kao ovaj neki, ova deca mlađe i ne znaju kako se zove ovaj auto. Na pumpi mi se desa, pitamo, kao koji vam je ovaj auto, kad je taj, jel vaš, jeste ga uvezli? Pa nisam ga izopravio na naša kragujevacka zastava. Pravio, kaže mi na pumpi momaka ovi koji dođe kad svikom gori, ne znam koji je. Ali šta da radimo, takav život. Tristać ove godine puni 44 godine starosti. Prešao je oko 350.000 km. Čika Rača kaže da ga nikad nije izneverio, tako da ga nikad neće ni ostaviti. Ni Rača Tristaća, ni Tristać Raču.